Dobroveče. Večeras je sa mnom moja Maja, pa ćemo da komentarišemo. Šta ćeš da komentarišemo? A šta ima, to će da komentarišemo. Da li vi možete da sklopite jednu rečenicu normalno, to mene interesuje. Zahvalite se vašoj Pomani me. Zahvalite se vašoj unuki što je pristala da sedi sa vama i da odgovara na pitanja. Pa to nas puno košta, Marko. Nećemo da pričamo sad o brojkama, ali u pitanju je jedna pozamašna cifra. Cifra, jel da? Pa jeste. Dobro, mi ćemo sad krenuti sa pitanjima, samo da se meni učita internet. Pozdrav za najgori internet na svijetu MTS, moram da kažem. Pa ću ja sad vama da postavljam pitanja. Ljudi koji su postavljali. Šta njih interesuje o vama? Šta mi gledaš tako bijelo? Pa ne znam, da ću da znam da odgovorim. Pitanje za Maju, kako će se zvati tvoja beba? Mislim da to svi znaju, ali ajde, čisto da uvedemo ljudi. Beba će se zvati Mila. Dobro, šta baka najviše voli da sprema od jela? To je za baku pitanje za mene. Baka sprema, ti jedeš. Šta voli? Ja volim sve. Da spremaš ili da jedeš? I da jedem i da spremam. Pa baš da voliš sve da spremaš, to je notorna laž, ali ajde. Baka voli da kupi šunku i pečenicu. Jer vidiš kako on mene sad može da vređa, a ja njega ne mogu. Dobro. Kaže neka, jel mogu da menjam Maju da meni platiš? Može. Koliko je baka svesna svoje popularnosti i da li je svesna da je influencer? To je pitanje za baku. Ne, nisam svesna. Što se teraš toliko? A šalim se. Nisi svesna popularnosti? Ne. Kako nisi svesna? Pa nisam, pa šta? Dobro, pa znaš šta znači uopšte biti influencer? Šta da bude? Influencer. A šta je to? Uticaj na ličnost. Utičeš na omladinu. Pa šta im ja radim? Ništa. Kakav je osjećaj biti prabaka? Pa nije još. Pa predivan, ali jedva čeka. Jedva čekate, a? Da. Pitanje za Maju, da li je sretna što će postati mama? Pa jesam. Valjda. Pa normalno je da jesam. Koliko baka voli Maju? Mnogo. Manje od Marka. Mnogo. Kako se Maja nosi sa popularnošću? Pa nisam popularna. Pa onda ne može da bude popularna kao baka. Da. Ja uzimam samo zasluge. Da. Šta Maja najviše voli da i baka spremi? Pa ono što je baki najlakše. Uglavnom, a to je skuvan krompir i onaj sos crveni. To. Na brzinu spremi, to je nekako najdraže kad je kažem da mi se to jede, jel da? Glavno niste gladni. Majo, kad ti je termin? Krajem januara. Dobro. Dobro, kako bi ti baka volila da se beba Majina zove? Antači Smila, kako si biše rekla da si volila da se zove? Se sećaš? Suzana. To je bio prvi predlog koji smo uzeli u obzir. Ali sad jedno konkretno pitanje. Bako, jel volite više Marka ili Maju? Ne, isto. Kako isto? Tako isto. A šta je bilo davne, 2000 neke godine kad smo bili na pijaci? On se dere stalno na mene, neću više da ga volim. Čekaj, kad smo bili na pijaci i ti mi rekla, ja bila mala pored tebe i ti kažeš, volim ja oboje, ali Marko je Marko. Nisam znala da će takav baksuz da bude, a sad vidiš kako me je bala. Najluđe uspomena sa bakom. Molim? Za Maju je pitanje, najluđe uspomena sa bakom. Najluđa uspomena? To mi baš nemamo uspomena. Pa nismo mi tako lude, jel da? Kako imate najluđe uspomene? Mi smo samo, ne znam, nismo, kad radimo, mi radimo, mi smo vredne, jedna radi ovo, druga ona radi. Šalim se, pa Grand Show kad smo bili mali. Se sećate? Da. Kad mi obučemo Silene... Obučemo i Mija i obuče i baka, Boga mi ponekad.
Dobro. Koliko kilograma si dobila u trudnoći? Pozdrav za Maju. Malo. Dovoljno. Neće Šalim se, pa ne znam koliko sam, oko 5. 5 kila si sam ugojila. Više se ugojila baka. I baka i Marko su se više ugojili u moj trudnoći. Dobro. Bako, koga ćeš voljeti više, Maju, Marka ili Milu? Ja mislim da Milu. Vidit ćemo to. Ja mislim da Milu. Bako, hoćeš li čuvati Majinu bebu uvijek kad zatreba? Da, u svakom slučaju. Pa možda kad napunim godinu, 2, 3. Ovako se plašiš. Ovako ti da mi ispadne, ne daj Bože. Kako bi baka htjela da se zove, dobro, Majina beba, ali da je muško? Rekla je. Sećam se. Srđan? Ne. Saša. Saša si rekla. Ne znam šta sam rekla. Da li vam Maja pomaže u kući? Da. Koji stopa, a? Pa šta, pa jeste. Više mi Maja pomaže nego ti. Da li je baka očekivala prvo dijete od tebe, Marko, ili od Maje? Ono realno šta kaže? Ja nisam razmišljala o tome. Pa dobro, ali realno to je za mene. Jeste rekla da kao ko će prvi da se uda? To je za mene sasvim sve jedno. Pa da li, za koga si mislila da će prvi da bude? Nekako realno. Pa za nju. Ođu bre jedno. Ajde, dobro. Da li će Maja prikazivati bebu, to jest lice? Pa u početku sigurno ne. Što znači? Ako uspijem da sakrijem od Marka bebu i bake, da Moju malo Miro. Baka će samo da sedi na stolicu. 3 mjeseca, 6, sigurno ne. To ona misli kao... Da, to ja neću. Slika beba iz porodilišta još. Dobro, koliko dugo su u vezi Maja i njen verenik? 2 godine. Šta pričaš? 6. Zaokružimo. 6. Kako se nosite s tim što vas je verenik prevario pre 2 mjeseca? Marko. Kao, seci. Isključite je. Dobro. Za Maju, da li ti i Marko imate brata ili sestru samo po ocu ili samo po majici? I ja. Iz prvog brata. Pa ja mislim da ne. Ja se nadam da ne. Nadaš se, pa što se nadaš? Šalim se, ne, pa ne. Da je Maja kupila haljinu za novogodišnje slikanje? U New Yorkeru. I čarape isto tamo, iako smo ih tražili po cijelu Smederevu. Dobro, pitajte u kom si mesecu. 8. Da li se plašiš porođaja, Majo? Da. Da li se baka plaši Majinog porođaja? Da. Baka više. Svi plašimo. Svi zajedno. Da li će da ostane tu kad se beba rodi? Ne. Što tako odmah ne? A šta njih briga? Dobro, baka, ajde, ti što si sad neprijatan tako. Pa ne, pa... Kako Maja podnosi trudnoću? Super. Znači, ovo je kao vreme je za... To je pitanje za mene! Što sedim ovdje, moram da zaradim pare. Pa super podnosim trudnoću. Bukvalno super, zato što nisam ni očekivala, to jest očekivala sam da će biti onako tipična trudnoća, ali skroz ja tipična, skroz sam drugačija trudnica, jel da? Da. Niti jedem. Pa sve je stvari isto što i radila. Da. Ništa se nije promijenilo. Samo što je malo nervoznija nekad bila. A to na početku. A to iz početku, da. I mučnine, i šta sam još imala? I kiselina što me mučila, ništa više. Kiselina? Da. Pitanje za baku. Da li bi smela da iskači iz aviona s padobranom? Šta mi svašta pitate? Pa ne bi smela. Ne bi smela ni u avion da se vozim, a ne da... Vozit ćeš se jednog dana. Kako da neću? Za Maju, da li se boji miševa? Pa ne. Pa pitajte zbog Zorice, vjerojatno kad si se plašao. Da, pa dobro, pa nemam neki strah. Možda ljudi imaju neki strah veliki kao od miševa, ali gadni su mi. Pitanje za obe, kako trpite Marka? Teško je, jako je teško. Meni je lako, ja dođem u moju sobu i legnem i kraj priče. Pustiš parove toliko da komšiluk čuje. Da. Marko je mnogo dobar, nemojte vi da pričate sad takve neke reči. On čitav dan radi, on nema vremena... Maše je parama iza, da bi pričala ovo. Nema on vremena sa nama da se zajebava ili sa nama da se... Da, ne znamo dakle svaki dan video. Da se svađa. Posle 5. Posle 5. Počelo je nešto baš da forsira to da radim, to me malo plaši.
Vidim. Da li će baka više razmaziti pravnuku od unučadi? Pa ja mislim da hoću, ali... Neće smeti. Sve to kako njeni roditelji zahtevaju, ja Kako ne. roditelji? Aha, Pa- ja mislim da tebi, rekao mislim da mamu i tatu, mamu. Ne Ne. mogu ja nešto protiv. Nisi svesna da će biti roditelj. Da. Jesi svesna uopšte da će Maja da bude mama? Svesna sam kako... Svesna si da će da bude ovde neko malo dete koje će drči da govori Maji, mama. Kako nisam svesna? Pa ja nisam svesna, ne verujem da nije ni Maja šta. Pa, Svesna sam, pa na to se ide. Kako Maja uspeva da održi tako lepu liniju u trudnoći? kao... Ne znam ni ove. Ne znam. Pa ja jedem normalno. Možda sad malo više. A slab, ne znam. Možda Mislim od čipsa. Mislim da je tajno metabolizmu. I slatkiša. Nažalost. Pa ceo život sam ista. Da. Šta baku najviše nervira kod Maje? Ne znam Što se brzo naljuti. Kad se Samo to. Pa ne, ali kad se naljutiš brzo. Ne smemo da ti kažemo ništa. Majo, hoćeš ti dati baki da kupa bebu? Ne. Ne, ja to ne smem. Ne sme. Ne, kažem, ona je zadužena od druge godine. Da. Od druge, može. Da. Tek od druge godine. Kaže, neka je napisala, moram priznati da mi je tužna misao da će se, da se razdvajate. Zašto? Pa nama baš i nije. Ona će tu blizu da bude Da. i više će da bude kući nego tamo. To se ona nada. Kako su se upoznali Maja i Đole? Pa lepo, u gradi, to je to. Kako Ne, nije no, pitanje pa, za tebe? nije pitanje Dobro, za tebe. čuti, ajde, ovo mi treperi Pa u nije, oči. znamo se iz osnovne škole još, tako da nikad se zvanično nismo upoznali kao, ali se znamo od tad još. Kad ste se prvi put poljubili? 2014. godine. Maja je tad imala 10 godina. Ne lo. Pitaju za dogodovštine iz detinjstva, ludost iz detinjstva. Vas dve ništa ne možete se setiti. Pa Stvarno ja ništa ne iskreno možete. Pa sad, šta ali ne, da- stvarno Ja kažu se da u stvarno trudnoći, sećam. ali ja znam da pričaju kao u trudnoći malo memorija se gubi, a ona je stara, tako da naša memorija je ravno nuli. Ali ne znam šta smo radile. Brate, padali ste s bicikla, ne znam, mislim, stvarno ne Pa mogu- svašta Jo, se je. sjećaš kad si me učila da vozim bicikl? Jel se sjećaš Ma toga? otkud znam Ne više mogu šta se je. Ja se sjećam toga, ona je trčala sa mnom onako, trčala i uz breg, ona je ovamo. Pa znaš šta ono nisam ja, ja sam ona me učila da vozim. izgubila Baka sam. priča da vozi Da, bicikl. da. Pa to ona je učila ili? Pa ja mislim, pa jeste. Pa jeste. Nego onako, znaš onako kad drži i trči sa tobom. I dušu Trčim ja, izgubi. natrčala Eto. sam, Eto, to jeste. Da, sad ali sad nije to mi tako. nikad žao. Majo, da li si malo ljubomorna na Marka jer ga ipak baka za mrvicu više voli? Možda Ne. se to i nama čini. Ne, Pa ne. nisam ljubomorna, zato što ja imam dedu i deda je mene uvek više voleo nego Marka. Tako da Aha. smo mi podjednako tu. Jeste. Nikad nisam bila ljubomorna, ali kad deda nije tu, a deda je češće da nije bio tu, tako da kad nije deda tu, onda mi je malo žao kad baka ode kod Marka, ne kod mene. Tužna priča, znam kad tužna muzika ide, violina. Dobro. Pa dobro. Za Maju. Kako jesti, a ne ugojiti se? Jedete brzo i posle vam bude muka. Da, i malo. Povraćate. Za baku. Koji je najdraž ljubimac? Ljubimac, kućni ljubimac. A. Kućni. Moja, Lela. A, Zorica. Sad Sad je je mala Zorica, Zorica. da. Mrtva trka. Ne, Laza. Da li je baka Maju nekad istukla? Nikad u životu. Nikad, ja nje nisam tukla. Ko je više vezan za baku, Maja ili Marko? Pitanje za obe. Ja Pa mislim Marko je na drugi način, ali ja sam više vremena provela. Da. Tako da Marko je ovako vezan. Ona ali- je, Zanimljiva činjenica je da sam ja skontao da ste vas dve živjele zajedno
8 godina protekle. Ona je više, ona Vi ima... ste najduže, čini si čak duže živjela sa Majom nego sa mamom. Nije. Ona Ali više, duže, da, baš više, Ali, kako bi ja Ajde, rekla... dogovorite se ko će ja pričam. Pa, zato što ne može od nje. Ne, ja hoću da kažem, ona ima, nju je mnogo žao za nekog. Kad je bolesan, kad je gladan, kad je ovako, kad ne može. Ona ima mekanu dušu. A ja nemam. Pa ti pitaš i odaš u 3. Treba će ti nešto. Mogu da povuku paralelu malo kako su ranije žene održavale trudnoću, a kako je sad? Pa jako, drugše, sasvim drugše. A šta je drugačije? Pa drugačije sine sve. Pa možda što, eto, više tih kontrola sad ima. Ne, nisam mislila to, nego sam mislila uopšte. Kako ti, na primjer, ima žene, ja nisam, ali bilo žene koje stomak do zuba i ide da bere kukuruz ceo dan. Sad se više čuvaju. Da. Više se čuvaju, pošteđene su više. Da. Šta Maju najviše nervira kod bake? Što se brzo naljuti. Iste smo po tom pitanju. I što moram da krenem ja da radim da bi krenula ona. Znači, ona ima taj stav u životu. Kad radimo svi. Kad ležimo svi. Zato u većini slučajeva se pa čekaj, jer nije to pametno. Pa jeste. Radimo svi i posle sedimo svi. I onda ja kad treba da krenem da se sređuju kuće, ja krenem i onda ona odmah krene za mnom. Da. I mi zajedno radimo i onda posle zajedno ležimo i tako. Ne može. Ovo je zanimljivo. Kako Maja i baka provode vreme kad su zajedno same? Ona u njenu sobu, ja u moju Tako sobu. 8 godina. I to je to. I šaljemo poruke jedne dođi da jedeš, dođi ovo. Da. Dobro. Kako je Maja dobila ideju za ime bebe? Pa, ideja je od moje kume Mire, koja je birala, kad je birala za svoje dete, birala između Maša, Mile i Sara. Ja sam tad shvatila koliko je meni to ime lepo. Ja sam njoj pričala kao izaberite Mila, međutim njima je bila to suđena Sara. I onda sam ja pitala nju da se ona ne ljuti da ja uzmem Mila. I ukrala ime. I ukrala sam ime. Nisam ukrala, nekako ispada sad kao da je to baš meni namenjeno. Da. Jel' da? Da. A ono što je zanimljivo, ali ja sam iza kamere, ako sam strašan pa ne bih da se guram, ja kad sam pre pisao one tekstove, pre 5 godina, tad nisam znao ništa, ja sam fiktivno opisivao likove. Nisam te razmišta. Nebitno, slušaj, ja sam tad Maju u tim tekstovima nazvao Mila. Da. A nisam pošto uopšte znao. Pošto on imao likove iz svog života. A Maju sam nazvao Mila. I meni. I pa vidi sad 5 godina kasnije Maja na ćerka će se zvati Mila. To je neki... Znak. Znak bio. Dobro, ovo je sad za kraj. Maja, je li su ti dosadni baka i Marko? Da. Ja! A što? Pa posebno kad me teraju da radim ove ovako teške stvari. Ja. I za to ne dobijam pare nikakve. Pa da. Šali se, pa nisu dosadni. Pa nisu, zanimljivi su. Moram da priznam stvarno. Zanimljivo imati ovo dvoje influencera u kući. Ja. Dobro, što imate da kažete za kraj? Za kraj bih rekla. Naterali ste me na ovo. Platit ćete mi. Zato ići. Ko tebe može da natera nešto ako ti nećeš? Da. Pare. Pa. Tepih. Dobro, a šta ti imaš baka da kažeš? Ja imam da sve pozdravim i da kažem da je meni mnogo lepo, i da jedva čekam da mi se Maja porodi, da skinem tu brigu sa glave, da više ne mislim i da su mi zdrave i Mila i Maja i Marko i ja pored njih. A Đole? Pa ja sam sa Đole zaboravila, devojka, i moj Đole. I moj Đole, ne, ja njega jako volim, jako. Dobro, ajde sad mašite i kažete ajde, čao. Ovo ko ni ludaci.